Sve je više sela u Srbiji koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam i gde možete otići ako vas zanima aktivni odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi Srbije. Dobrodošli u emisiju Lepše od Pariza. Potrebno za poželjnu turističku destinaciju. Moderan smeštaj, sjajna klima tokom vrelih letnjih dana, istorijske znamenitosti od dve kraljevske dinastije, gastronomski doživljaj, sportski sadržaj koji dižu adrenalin i dobar noćni provod. Sve ovo možete naći u Aranđelovcu, lepoj varoši u srcu Šumadije, na samo 70 km od Beograda. Međutim, ako želite mir i tišinu i netaknutu prirodu, za vas je prava stvar seosko turističko domaćinstvo Paunove stene, koje ćemo vam predstaviti u današnjoj epizodi. Ovaj dragulj seoskog turizma Šumadije nalazi se na padinama Bukulje, na manje od 10 km od Aranđelovca u selu Garaši, poznatom po Garaškom jezeru. Na izlazu iz Aranđelovca u smeru ka Lazarevcu postoje jasni putokazi za Garaško jezero, a odmah pošto prođete jezero, na 82. km od Beograda i nešto više od sat vremena vožnje, stići ćete na današnje odredište. Čika Mićo, dobar dan. Dobar dan. Jel ste vredni? Eto, dobro je. Vredan sam, pravim malo suvenire za moje drage goste koji dođu u selo da nešto ponesu. I dobro nam došli. Bolje vas našli. Odmah da vas pitam, zašto Paunove stene? Neobično i lepo ime domaćinstva. Paunove stene se zovu što imaju od starine gore ispod jezera, imaju neke stene što vire iz šume i zvale se, tu su živjeli paunovi, nekada divlji paunovi. Jednostavno, kad su počeli da krče Šumadiju, paunovi se pokupili, osetili se kao višak tu i otišli. I ostale su paunove stene, tako i danas dani su paunove stene. I mi smo potim uzeli naziv da bude malo jedinstveno. Ovde u dvorištu je prisutno mnogo rukotvorina od drveta. Da li ste to sve sami radili? Pa sve što vidite od drveta. Duboreza, letikovca, konj tamo što ima, čeza. Sve sam ja to radio. Ja sam drveni majster po struci. Tako da gosti kad dođu ovde kod nas, oni uvek imaju nešto novo da vide i da ponesu nešto odavde. Ko boravi više puta, ja mu neki suvenir i poklonim. Tako da lepo sarađujemo. Vi ste sigurno supruga. Supruga Mićina. Kako se zovete? Rada. Rado, naše poštovanje. Nosite posluženje? Ovo je posluženje doček gostiju.
Vi pravite med? Naš med. Bagremov. Bagrem. Baš je lep. Blagog ukusa, podsjeća na vanilu. Da. Kad smo se ovako lepo počastili, da zamolim Čikamiću da obiđemo i predstavimo vaše smeštajne kapacitete. Pa može, evo, ja ću da prekinem i rado da vi pokažem gde naši gosti borave. To je jedna najvažnija stvar, a i važni su i sadržaj, ali evo, možda pokažemo gde naši gosti borave i tako. Pratimo vas. Može. Ajde, izvolite sa mnom. Na putu do apartmana zatekli smo goste Paunove stene iz Rume koji prvi put uživaju u čarima seoskog turizma. Pitali smo ih za utiske tokom boravka. Jako nam se sviđa priroda. Gosti, domaćini su jako prijatni. Kuća je jako lepo uređena. Puno cveća, ovi detalji. Puno nam se dopada. Ovde su kapaciteti noćenja raspoređeni u dva apartmana. Čika Mića nam je predstavio njihov raspored i broj ležajeva, kao i ostale sadržaje. Pa, generalno imamo jedan šestokrevetni apartman i ovde dvokrevetni apartman. I ovde možete pogledati jedan dvokrevetni. S nestrpljenjem. Izvolite da vidite. Pa ova soba sadrži sve što treba za dve osobe. Naprimjer, imaju čajnu kuhinju, imaju svoje posebno kupatilo, imaju dva ležaja posebno, imaju LCD televizor, imaju grejanje centralno koje radi se kad god treba. Radi tako da im bude udobno. Kad su puni kapaciteti i gore i dole, mi imamo sa svim dovoljno tople vode i normalno i hladne vode i da gosti se baš osjećaju udobno ovde. Tako da vraćaju nam se gosti po više puta, sigurno im je lepo. U apartmanu ima i frižider, ima i rešo, ima sve što treba za spremanje hrane, oprema svaš za spremanje hrane, tako da nemam problema oko toga. U donjem apartmanu ima sve što ima ovdje, samo je veća kuhinja, veći dnevni boravak, veće je sve. Jeste, više ležajeva, šest može da spava dole. A ovdje najčešće dolaze porodično, bračni parovi dolaze, momak i devojka dolaze, dole možemo da primimo šest, dolaze bračni parovi koji se poznaju, koji se druže i kod kuće, tako da dođu zajedno tu i borave i lepo im je. Inače, ne možemo da primimo goste iz Beograda, iz Novog Sada se ne poznaju, nego samo koji se poznaju budu u jednom apartmanu, tako da to funkcioniše dobro. 10 godina već se bavimo s ovim, nismo imali na to primedbi nikakvi. Apartmani su opremljeni tako da gosti mogu nezavisno funkcionisati. Verujem da će gledaoce zanimati i cene korišćenja apartmana. Pa ovde su cene, rekao sam na vouchere, da 5 dana, a kad plaćaju gotovo 1000 dinara dnevno. To ima 3-4 godine ta cena. I nećemo je dizati. 1000 dinara dnevno sa sve taksom. Tako da je jako povoljno, zato i popunjeno sve. Pa ja mislim da treba da bude popunjeno, a ne dići cenu, a da bude prazno. Mislim, mi moramo da shvatimo da je tržište reguliše cene. Verujem da su i kod vas najmlađi gosti dobrodošli. Imate li neke popuste za njih? Deci manje naplaćujem, od 2 do 7 godina 50%, a do 2 godine ne plaćaju ništa. Svaka čast na tom. Da li imate još neke pogodnosti? Koji dolaze više puta. Mi uvek ponudimo još jedan dan besplatno. I to je jedna povoljnost, ali za nas to nije nešto tako. A to je sve zato što ne gledaš gosta kroz dinar. To je mnogo važno. I važno je da ono što smo stavili na sajt, da kad dođu gosti, da to bude tako. Utiske o Paunovim stenama smo dobili i od dve gošće, i to Novosađanke. Koliko vidim, baterije ste napunile za svega 5 dana. Je li to istina? Jeste istina, je. Definitivno istina. Baš. Ne mora se na Egejsko ili Jonsko more? Apsolutno ne. Nama je ovo, znači, vrh i mi ćemo sigurno dolaziti.
Kažu da je ovaj vid turizma većini prihvatljiv kad uzmemo u obzir prosečnu platežnu moć stanovništva. Znači, više nego istina. Iskoristili smo vaučere, došli smo ovde. Što se tiče cena, sve je, mislim, nema nikakve razlike tamo gde smo mi, koliko bi potrošili ovde, apsolutno. A gosti iz Srema su komentarisali smeštaj. Odlično, smeštaj je super. Posebno je fino što su noći sveže, tako da je fino za spavanje i za odmor, odlično. Koliko ste dana na odmoru? Pa mi smo ovde došli na 10 dana. Evo, danas se opraštamo, nažalost, mogli smo još da smo imali vremena. Stvarno, vreme je super i sve nam je odgovara. Obišli smo zvanični smeštaj, ali ima jedan skriven, rekao bih neobičan. O čemu je reč? Evo ovako, kao što se vidi, ovo je jedna bačva koju sam ja doterao iz Negotina i adaptirao je i pretvorio je u kafić, evo i piše gore u kafić, a možda se pretvori za spavanje. Za vrlo kratko vreme, za 15 minuta ima ležaj po meri i atraktivno je neko prenoći. Je li bilo gostiju koji su ovde noćili? Bilo je. Dođu iz Beograda, nađu na sajtu da ima bačva i pitaju, dođu samo da noće. Noće i odu. I to zadovoljni, jako lepo. Jedinstven doživljaj. Da bi doživjeli, to ima prozorče tamo, ima ventilacija, ima i odrak tamo, znaš, ali ne sme se loži vatra. Ali za goste koji noće u bačvi, prepostavljam da služite i... Pa ja njima poslužim po rakijicu da se lepo provedu u bačvi. A ovde vrata zatvorim i kad pođe plavi plamen gore, ja i pustam iz bačve. Malo da se našalim. Ova bačva je idealna za mlade parove, da nas bude više. Uđe dvoje, izađe troje. Pa jeste, jeste. Ona je blagoslovena. Ja sam nju osvešto popio, osvešto blagoslovena. I napomenuli se ko tu spava da diže natalitet. Tako bi to bilo ta bačva za šta bi mogla da posluži. Čika Mićo, u dvorištu domaćinstva imate pravu malu pekaru. Koliko vidim, vrti se neko pilence. Da, ovo sad trenutno mi koristimo. Inače, ovo sve što je pravljeno u roštilji, ovo to koriste naši gosti. Pošto gosti ima je sve na raspolaganju da koriste i ove pretelje, ove ležaljke, i roštilji, i sač, kuvaju kupus, mi im pomognemo. Sve što ima ovde, to je na raspolaganju gostima. Rekli ste mi da ova kućica za ptice krije jednu tajnu. A ova kućica, to sam došao na ideju da napravim, ima gosti koji vole da popiju kriju od žene. Pa oni otvore ovo ovde, pa izvade mu flašicu, pa pogledaju da ga ne vidi supruga, pa sune rakicu i popije i vrati ovde. Ovo na brzinu sklopi i gotovo. A desilo se? Ko da se ništa nije desilo? Pazite da vam se ne ugasi žar. Neće, neće. To ide, ide to dobro. Da se još malo istišti. Peču se pilići, tu ima roštilj, ima razno razne stvari. Ima, evo ga, kotlić ovde, može da se stavi kotlić. S one strane suše se vešalice. Ima više namena. Što bi se reklo, pekara je unplugged. Koristi se voda kao energija. Voda se koristi, a imam tamo pečenjaru za prasiće, to je veća. Kad naruče, dođu gosti, naruče prase, ja im ispečem prase i čeka i pečeno prase. Domaćinstvo Paunove stene generalno svojim gostima ne pruža usluge spremanja hrane. Zato smo zamolili Čika Miću da nam preporuči gde se može kvalitetno jesti u bližoj okolini. Ima tu dosta i privatnika koji se bave ugostiteljstvom, kao što je ovaj mali hrast, oni prave dobro pečenje. Ima babina reka, nije ni ona daleko. Ja sve kažem ne mogu da vide, jer ja ne krijem ni od koga ništa. Treba ljudi da vide ne samo ovde, da vide i na drugo mesto. I to tako treba. I oni šalju goste da vide ovde. I to mi sarađujemo. Znači, vaš predlog je pečenjera mali hrast. Ja i šaljem goste da odu, pošto tamo ljudi su razradili taj posao i rade dobro pečenje, svi se fale. Kad se fale, znači da je dobro.
Pečenjara Mali hrast nalazi se na putu Aranđelovac-Lazarevac, samo nekoliko kilometara na izlasku iz Aranđelovca. Gazda Marko, dobar dan. Dobar dan, dobar dan, dobrodošao. Bolje vas našli. Kako ste? Poštovanje. Dobar dan. Odmah da pitam, kad me je Čika Mića poslao kod vas da probam najbolje pečenje na svetu, rekao mi je vaš naziv Mali hrast. Kako hrast može da bude mali? Pa ovo je nekad bio mali hrast kad smo mi počeli da radimo. Mi smo ga posadili pre 13 godina, a sad je izrastao, ali nekad je bio mali. Tako je izraslo i čuvenje vašeg restorana. Da, malo hrasta, pečenja, prasećeg. Da. Onda da pogledamo kako napreduje današnje pečenje. Može, naravno, idemo da pogledate. Au, od ovog prizora srce može da stane. Da televizija može da prenese i miris. Jeste, ovo, to su ti prasići od koji se prave srpska bajadera, prasetina, znači od koji su Beograđani nazvali praseće bajadere. Ali ono što sam naučio po dolasku je da vi praseće pečenje služite bez kostiju. Tako je. Ispečemo, vidite, i prasići su mali i posle otkostimo prase, posle pečenja, naravno, i služimo to pečenje bez kostiju. To sam počeo da radim pre 13 godina i zadržali smo tu tehniku rada, radimo još uvek i tako. Ovde se nabavljaju prasići koji su gajani, hranjeni na prirodni način i prilikom pečenja koristite ćumur od... Od bukovine, naravno. Bukov, ćumur, a prasiće uzimamo od naših drugara koji gaje prasiće, domaći su prasići, tako da je sve se trudimo da bude domaće kod nas i prirodno. Tajne svih velikih gurmanluka leže u jednostavnosti. Kao što znate, mi samo imamo jedan proizvod, to je prase, ta praseće bajadera, što svi dolaze na to, nemamo ništa drugo. Red je i da se uverimo u kvalitet pečenja. Naravno, evo, sad ćete probati. Stevo, daj pečenje. Marko, odakle vam sve dolaze gosti? Pa dolaze sa svih strana. Srbije, Crne Gore. Evo, izvolite, poslužite se, to je ta srpska bajadera o kome pričaju. Probajte, uverite se. Vruća srpska bajadera, vruće pečenje. To. Od onih prasića malo pre što smo videli. Kakvi kolačići. Meni su počele da se tresu ruke, valjda od treme. Ovo može da se seče nožem bilo gde, jer nema kostiju. Nema, mi sve od kosti ostavimo samo po neko rebarce da bi se videlo da je to malo prase i da se vidi da, pošto i ljudi vole od rebara najviše da jede pečenje. Evo, probaj. Kožica mora da bude hrskava. Marko, moram nešto da te zamolim. Može, naravno, šta god. Da mi nađeš u blizini plac sa kućom da se preselimo ovde. Naravno, naći ćemo nešto. Pošto vidim da ću ovde biti stalni gost, a ovo nema u... Ovo u Beogradu nema za sad, nema u Beogradu. Daleko je da bi iz Beograda dolazi ovde svaki čas. Bolje da se preselim ja u Aranđelovac. Naći ćemo neki stan. Dragi gledaoci, da biste jeli praseće pečenje na ovaj način, morate da dođete u Aranđelovac, pre svega u pečenjaru Mali hrast, jer ovo nema nigde drugde. Prvo, ovde je raslo. Tako je domaći, da sve domaći. Drugo, spremano je s ljubavlju. I na kraju, gostoprimstvo restorana je za primer. Trudimo se. Još jedan put da nazdravimo. Ovo su pravi ukusi žumadije. Da. Živjeli. I hvala vam što čuvate tradiciju. Koliko izborit ćemo se da čuvamo dok budemo mi radili. Da bude uvek ovako. Evo. U to ime živeli. Prijatno. A mi smo nastavili druženje u dvorištu Paunovih stena sa našim domaćinom. Interesovalo nas je šta je od sadržaja za odmor i rekreaciju na raspolaganju gostima. Pa ima razni sadržaja ima. Imaju ležaljke razni vrsta. Evo ova za odmaranje i čitanje knjige, romana, možda čita. Onda ovde, kad im se dosadi ovde, oni sednu ovde pa se ljuljaju. A ovde posmatraju lepo cveće. Onda ovde, kad hoće da se sunčaju, imaju da se sunčaju, isto im je lepo da se sunčaju. Posle ima još jedna ljuljaška, ima gore,
Gospođa Rado, a ste vredni. Vidi se zbog koga je cveće ovako lepo. Pa, ako ga voliš, ti ćeš i da zalivaš i da radiš oko cveća. Ko ne voli, on neće dima. Znači, mora da postoji ljubav da bi ovako izgledalo. Ljubav mora da ima prema cveću. Vidi se da je puno truda i ljubavi uloženo. Jeste. Uloži se dosta truda i moraš da uložiš da bi bilo ovako lepo. Verujem da vaši gosti ovde rado sede i uživaju u prizoru koji ih okružuje. Uživaju, kažu kad dođu, i lepo je i na slici, ali lepše je u prirodi. Koliko vidim, violina je takođe vaših ruku delo. Pa, ovo sam prikazao violinu što sam ja pravio mojom rukom, jedna od rukotvorina. Kao i kočije i konji za vas. A ovde se nalazi kao sadržaj jedan iz vremena, ono piše ovde, iz vremena Vuka Karadžića. To su otprilike eksponati što sam ja skupljao iz tog vremena. Ova čutura ovde, to je mojega pokojnog dede prešla Solunski front. I to je sačuvano da stoji tu. Radili ste karakteristične portrete likova srpskog seljaka. Pa ovo sam, stavio sam dole Mitar Tarabić, to sam ja tako ga vidim. Da li on liči na njega, to je pitanje. Ali to je jedan srpski seljak, ovoga konja i čezu i ove gore što dvoje, jedan peva, jedan svira u tamburicu. To sam pravio onako da bude nešto iz tog vremena. Jer onda nije bilo motorizovani, no ništa, bilo je konj, fijaker, čeza. Ja sam tu neku čezu našao staru, pa sam napravio, promenio drvo i napravio to, uklopio konja kao maketu. Mislio sam da kupim novo konja, ovaj živo konja, ali treba njega izdržavati. Da sam ovo, odustao sam i napravio sam. Dođu tu gosti, slikaju se. Znate, kad dođu gosti kod nas, oni odmah vade fotoaparate da se slikaju, kod nas će neko to da odnese. Čekajte, popijte kafu i ovo. Tako da je, može se reći, zanimljivo. U kući su vaši radovi u kojima ste predstavili znamenite Srbe, posebno iz ovih krajeva. Jesu, to su iz borci iz Prvog svetskog rata. To sam išao po izložbama, nosio sam to i tako da. To sam u stvari prvo mi počeo da pravim kao duborez i to. Pa pravio sam ja i likove, obični ljudi, živi ljudi koji liče. Mislim, nije jednostavno baš potrefiti lik, ali znaš šta je bitno, još jedan lik nisam pokvario i bacio. U smislu, neki uspeo manje, neki više. Tako da, neka stoji to, tako. Dve gošće Paunovih stena smo pitali kako su saznale za ovo domaćinstvo. Jeste, prvi put smo ovde. Hteli smo da dođemo negde da se odmorimo. Tražili smo neko mirno, tiho, lepo mesto, pa sestra je preko interneta našla, videla taj smeštaj, pogledali smo, malo svidelo nam se, učinilo nam se da je to to. I došli smo. I nismo se uopšte pokajali. Znači, predivno je, vidite i sami, priroda okolo, ovo je uživanje, ne znamo, ceo dan bi ostali ovde i uživali. A ima još i drugih, naravno, ima i bazen i svašta nešto da se vidi. Gazde su stvarno divne. Što kažu, došli smo kao gosti, a za ovih par dana postali smo prijatelji. Stvarno su ovaj super. Goste iz Rume smo pitali šta su prethodnih dana u okruženju sve obišli. Ima dosta sadržaja, ima dva jezera predivna, gde ima ribe, malo smo pecali s ribom. Ima divan bazen u divnom ambijentu. U šumi, fino, ima restoran. Priroda, vazduh, šta ćete misli? Bukulja, jeste, šume sve okolo. Stvarno je fino. Znači, baterije su napunjene. Jeste, nismo se pokajali. Verovatno ćemo doći ponovo čim ugrabimo vreme. Na nekoliko minuta hoda od vašeg domaćinstva nalazi se jedan veoma lep sadržaj, a to su bazeni na Garaškom jezeru. Da, gore... Ima jezero koji pecaju, ljudi pecaju ribu, dođu na jezero, pecaju, onda ko voli da se kupa, on ide, ima veliki bazen, jedan dobar, olimpijski razmera, ima jedan mali za decu,
niske su cene. Mada naši gosti ne plaćaju ni te niske cene koji borave, mi smo to sredili, da što jeftinije prođu ovde u našim apartmanima. Možda je ipak Aranđelovac najpoznatiji po čuvenoj vodi Knjaz Miloš. A ta najpoznatija mineralna voda toči se sa istoimenog izvora u Bukovičkoj banji. Izvori voda su tako imenovani u čast našeg slavnog knjeza Miloša, koji je mnogo vremena provodio uživajući u lepotama ovih prostora i uložući u njihov dalji razvoj. Da su lepote i prirodni potencijali ovih krajeva prepoznati još u praistorijska vremena, govori i jedan od spomenika kulture i prirode prve kategorije, koji je zaštićen zakonom, pećina Risovača. U njoj je jedno od najvećih arheoloških nalazišta iz vremena paleolita u Evropi. Pored ove pećine, koja predstavlja pravi raj svim turistima koji vole da zakorače u njene mistične hodnike, tu je i kupanje na prekrasnom Garaškom jezeru, koje je udaljeno svega desetak kilometara od grada, gde smo i završili naš današnji izlet. Domaćice Rado i domaćine Mićo, danas smo uživali u vašem gostoprimstvu i sadržajima kod vas i koje ste nam preporučili u okruženju. Kraj druženja je uvek rezervisan za razgovor o temama seoskog turizma. Recite nam, kada ste i kako vi počeli da se bavite svim ovim? Pa evo kako. Mi smo, dosta smo ja i supruga putovali po Evropi, više smo i u Rusiju, dosta smo putovali. I bili smo po seoskom turizmu dosta da vidimo kako se ljudi bave i kako to izgleda, kako se ozbiljno bave turizmom. Pa smo razmišljali da li bi mogli i mi nešto slično da otvorimo, pa smo došli na ideju. Od toga je počelo. I otprilike nije loše, već 10 godina se bavimo. Zbog svih onih koji bi da se upuste u vode bavljenja seoskim turizmom, da li je i vaše iskustvo da ova delatnost podrazumeva postepen razvoj? Pa ne može odjedanput, sve ide postepeno. Postepeno ide, što je postepeno, to je i sigurni posao. Ide postepeno i može sad, možda će ćerka da nastavi da dobije subvencije neke i tako nešto, da nastavi da proširi ovo i to je to. Marina, dobar dan. Dobar dan. Da te predstavim. Ti si Radina i Mićina kćerka i kad imaš vremena, pomažeš roditeljima kad im nešto zatreba. Pomažem. Tako što praviš fenomenalne kolače. Da. Šta sada spremaš? Ovo vam je ruski kolač koji se zove šarlotka. Za njega je potrebno 6 jaja, čaša i po šećera, čaša i po brašna, onda prašak za pecivo i 3 velike jabuke, sitno i seckati, to sve pomešati i u duhovku na 40 minuta. Da li bavljenje seoskim turizmom ima budućnost? Ima. Da li bi jednog dana preuzela da ti vodiš domaćinstvo? Da. Vidiš sebe u tome? Vidim. Izvolite. Mnogo lepo izgleda. Evo i gledaoci da vide. Šarlota. Šarlotka. Šarlotka. Moram da probam šarlotku. Odlično. Gospođe Rado, da li vam se gosti koji su otišli zadovoljno ponovo vraćaju i dovode nove goste? Jeste, tako ide. Imamo goste koji se vraćaju po 3-4 puta. Svake godine imamo goste koji se vraćaju. A ima i koji dolaze i novi. Svi su zadovoljni i čujemo se i telefonom i... Ima koji me zove, koji je mlađo, ne zove u mene majka i tako. Odnos sa gostima je prisniji nego recimo u hotelu. Tako smo naučimo s njima kao da su nam rođaci nama. I tako odu zadovoljni i mi na njih, oni na nas i tako.
Čika Miće, kako vidite budućnost, potencijale razvoja seoskog turizma? Da vi kažemo, seoski turizam je jedno novije zanimanje. Na selu to, kad sam ja bio mlad, toga nije bilo. Treba da se edukuju seljaci, da se priča. Prvo bi trebalo da se napravi strategija gde su turistička područja, da se u tim područjima bave ljudi turizom i apelovati na ljude da otvaraju, da počinju, da rade, a ne samo da seku drva i da se muče. Čika Mićo, Rada mi je otkrila da umete gostima da razgalite dušu uz jedan instrument koji ste sami napravili. Da, evo ga ovde. Ja kad vidim da su gosti neraspoloženi, ja uzem pa i malo sviram. Da na kraju bude raspoloženje na nivou. Dragi domaćini, Rado, Mićo, došao je trenutak rastanka i želimo da vam kažemo da smo danas uživali u vašem gostoprimstvu i svim sadržajima kojim smo ispunili vreme. U tom smislu, svim gledocima možemo da preporučimo da vas posete. Neće se pokajati. Ovde vredi ostati bar nedelju dana. Još jednom, hvala vam na gostoprimstvu. Hvala i vama što ste nas posetili. Drago nam je bilo sarađivati sa vama. I dođite nam opet kad vam se pruži prilika. Bili ste nam dragi gosti, pa se vidimo. Pozdravljamo naše goste koji su boravili i koji nisu boravili i koji će da dođu ponovo da borave i pozdravljamo i vaše gledaoce koji će gledati ovu emisiju. Svako dobro.